У ВЦ. Ajde, ajde. Otkud ja znam? Anđela, da mu okrećem glavu. Evo, može u tajnu sobu. Može. Ajde, u tajnu sobu. Ajde. Ne, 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 ovde. U tajnu, ima kamera. Ne, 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 samo ovde. Ima kamera u tajnoj sobi. Samo ovde. Uki, Uki, odite u ostaju tamo, ajde. Ne u osam, u tajnu sobu. Tajna soba ima kamere dve. Kod Merlina! Kod Merlina, evo. Alo, ljudi, ali ja pričam srpski, samo Erekcija ovde krenula, i Anđela, to je to. Samo ovde, može ovde, šta mene briga. Neće u osam. Oš ovde, evo, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Eto, ovoga mi krsta stavila žena, ovoga mi krsta, ovoga mi krsta. Sa lakaticom. Pazi, ali pazi, možeš se pokazati, možeš ti to i bolje, možeš ti to i bolje, možeš ti to.